programu sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije tokom ove nedelje organizovani su prigodni programi u svim odeljenjima vatrogasno-spasilačkih jedinica. Danas u Šidu vatrogasce posjetili su mališani iz preškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilj. Današnju posetu u vatrogasnom domu u Šidu mališani iz predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja započeli su dobrodošlicom koju je uputio vođa smene Dušan Jelovac i upoznao ih o radu vatrogasaca. A svoje utiske su izneli sljedećim rečima. Video sam vatrogasce i ja volim vatrogasce i oni imaju sve te maske koje zagađuju ne zagađuju od požara. Imaju kacige, sikire i ako bi gori požar, onda oni to idu to brzo da ugase. Onda oni to stignu za minut i onda oni to ugase i oni spasavaju maske ili kjerove. Dopavali sam što smo drugi put išli od kombijem i što smo ovako sve dobili knjig i da nam mame čitaju i što smo stali ovako. A jeste naučili šta je dobro i šta je loša vata? A? Da. Šta ste naučili? Naučili smo da ne smemo više da uzmemo upaljače zato što možemo da zapalimo nešto. Dobio sam knjižicu koja mi jako vredi zato što da vidim nešto i da naučim nešto, da malo se i ja nešto da naučim od vatrogasaca, da ja nešto proučim. Najopasnije je kad se zapali kuća ili neko skladište. I šta treba onda uraditi? Zvati vatrogasce. Mališani iz predškolske grupe najveće interesovanje pokazali su za vatrogasne kamione koji se nalaze u garažama vatrogasnog doma. Vidio mi se kamion, dopao mi se jako kamion, vatrogasni. Dopao mi se ka vatrogasni kamion. Video sam kapu i video sam vas vatrogasac kola i video sam mu pasavane vode da ne izgori kuca, pa onda sam video kako vas sviza mi se vasa vatrogasa se kola. Svoju današnju posetu završili su zajedničkim snimkom sa vatrogascima i njihovim vaspitačicama.